Gospodine Krstiću, zaista impozantna slika, ljubitelji, majstori realnog aikidoa ovde kod nas u Pirotu, dvodnevni seminar, tako ili jednodnevni? Ne, jednodnevni, tri sata. Evo da kažemo više, je sad ja sad osvijem, ko tu učestvuje i koja je svrha seminara? Pa evo, ako učestvuju preko 10 klubova iz Beograda, Kruševca, Paraćina, dva kluba iz Niša, iz Leskovca, učestvuje Kaizen klub iz Makedonije, otkazali su nažalost klub iz Bugarske i još dva kluba iz Makedonije, i naravno domaći kluba Crna Kobra, klub Rene Kido, klub kickboksa iz Pirota. Ono što je važno je da ima puno učesnika sa svim prezentatorima vištine koji će kasnije doći, a to su interventna jedinica policije na čelu sa načelnika Dejana Tošića i komandira Dejana Mijankovića. Mislim da ćemo biti skoro 200. To je jedna impozantna cifra, s obzirom da je Pirot ovako daleko i svima je neko teško da pređu to Siđišku klisuru. Meni je drago da su svi došli i da su nas komšti ispoštovali, pogotovo naše komšije iz Niša, iz Leskovca, koji su doveli samo oni 100 takvih ovako učesnika. Još jednom zahvaljujem se svima i drago mi je da su nas podržali ispred opštine i pomoćnik gradonačelnika za sport Bojan Ranđelović. Drago mi je da naš duhovnik otac Serafim iz manastira Sveti Dimitrije blagoslovio ovu manifestaciju koja je tekako u rekreativnom smislu ima puno značaja za zdravlje i mladih i starih. I drago mi je da ovo sve funkcioniše. Ja se nadam da kasnije za jedno sat i po kad se završi seminar, kad krene prezentacija i kad dođe policija i armada security koji će isto takođe učestvovati u prezentaciji, da to bude zajedno sa klubom Remo Kidova Vračarević spektakl. I veoma važno, mnogo dece ima ovde. Mnogo dece, seminar je za mlade i za odrasle, ja na mladima sve toste. Zato mi je drago da su deca došla u velikom broju, jer pokojni majstor Ljubo Vračarević je i tekako volio decu.